Na preporuku Ministarstva zdravlja, Ministarstvo prosvete zbog gripa i radi zaštite zdravlja dece produžilo zimski raspust za 4 radna dana. Đaci su se vratili u klupe 24. februara i do kraja drugog polugodišta treba da nadoknade propuštene časove. Na sastanku aktiva direktora vrnjačkih škola dogovoreno je da sve osnovne škole nastavu nadoknade na isti način. Ono što mogu da kažem da će škole, osnovne škole na području opštine Vrnjačka Banja nadoknaditi utorak tako što smo već ove i sledeće nedelje, znači ove dve nedelje, odredili za nadoknadu časova od utorka. Zavisno od odeljenja, od mogućnosti nastavnika i učenika da se odradi kao prečas, kao šesti čas. 14. marta, to je subota, stoji da ima okružno takmičenje nekih učenika, ali smo u mogućnosti da tog dana radimo i dogovor je da to bude nastavna subota po rasporedu od srede. U drugoj polovini marta osnovce očekuje više obaveza koje uključuju i viši nivo takmičenja i pripreme za njih. Zato je u tom periodu nadoknada časova od četvrtka i petka komplikovanija. Sada smo produžili pa tri nedelje smo uzeli za nadoknadu časova od četvrtka. Onda ćemo imati, pretpostavljam, pauzu za prolećni raspust, a posle toga ćemo imati u maju mesecu nadoknadu takođe tri nedelje gde ćemo imati nadoknadu časova od petka. Planiramo da eto, po dva časa se odrade u toku nedelje, što učenicima neće biti neko veliko opterećenje, ali zaključno sa 22. majem mi ćemo imati nadoknađena sva četiri nastavna dana. Preporuku ministarstva da radi nadoknade nastave zbog produženog zimskog raspusta časovi traju 60 minuta nije moguće primeniti u vrnjačkim školama. Takva mera bi, naročito u školama koje imaju nastavu u dve smene, poremetila početak i završetak nastave i zahtevala bi novi raspored.